Kristini, ako dolazi večeras da ponesem vam njenu rakiju. Šta da ponesem? Rakiju. Ja kao vođa, mnogo mi je teško da iskontrolišem nju, pošto ima ozbiljan problem sa alkoholom. Ja sam postesa, brate, ima da se smorim kao panj. To je poruka koja je poslata na stan, da ja ne vidim, pa je mala Kristina plašići se da ne bude odgovorna, da ju neko ne optuži da je dala alkohol, što ne sme da radi, znači njoj u toku radnog vremena pokazala meni. Naravno da će Sanji dati rakiju kad se vrati i njoj svakom ko bude tražio, mislim, cilj je mir u kući.